Danas bježim iz najsigurnijeg zatvora u Minecraftu ikada. Trenutno se nalazim na mapi pod imenom Build to the Other Side. Jedini način da ja izađem iz ove ogromne prostorije jeste da pređem sve levele. A levela ima ni manje ni više nego 18. Uglavnom, braćo moja, kao što vidite, Čonadin se trenutno nalazi na ovom malom ostrvcetu i jedini način da ja ovo pređem, mislim ovaj kao prvi level i da dođem do tamo, jeste da se koristim samo itemima, to jeste resursima sa ovog ovde ostrva, što će da bude jako, jako zanimljivo i već na prvu ja vidim šta treba da radim, a vi lajkujte video ukoliko želite još ovoga, znači idemo minimalno, ali minimalno, braćo moja, 5000 lajkova, znači obavezno lajkenzi, pitanzi video. E, halo, vidio sam da preko 60% vas prati moj kanal aktivno, a uopšte niste lupli taj subscribe, pa šta čekate, legende, lupite subscribe, upalite to zvonce i to je to, razumiješ, kratko i jasno. Uglavnom, prvu stvar koju ja pravim jeste lopatu, zašto? Pa kako bi mogao da uzmem ovu zemlju, logično, znači treba mi zemlja, pod hitno mi treba zemlja, tako da nekako se, što se kaže, ono, dogegam do drugog ostrova. Molim, a ne znam šta pričam, vidite da sam lud 300 na sad, braćo moja, braćo i sestre, znači obavezno dole u komentar napišite na koji bi se vi način izvukli sa ovog prvog levela, razumiješ? Ja se evo izlačim ovako za sad, pa ćemo da vidimo da li će ovo da funkcioniše ili možda ipak neće. Znači imam, imam dovoljno zemlje, ja mislim da mi ovo sasvim dovoljno, mislim, može da bude do ovog drugog tamo dijela i da idemo odmah na drugi level. Znači prvi level nije težak, ali drugi bi možda već mogao da bude teži. Znači iz levela u level, logično, sve teže i teže. Tako da vidimo, da li će ovo moć biti, ja mislim da hoće, znači trebalo bi da može. Ajmo lagano, ma to je to, ma to je to, masterski ovo preskočimo i mi smo, halo, halo, nestala mi je ruka na trenutak i mi smo prešli, evo nas na levelu broj 2 i kao što vidite level broj 2 je već malo teži, ali nije ovo toliko teško, znači dok smo ovako na početnim ovim levelima, sve je u redu, međutim, te kasnije kad dođemo na teže levele, e pa to će da bude jako, jako zanimljivo, da, znači imamo već crafting table napravljen. E sad šta bi ja mogao da uradim od ovo, mislim od ovog drveta što uzimam, logično da napravim možda pikeks, znači trebate ovdje brzo da razmišljate i to ti je to. Znači zašto pikeks? Zato što vjerovatno je pojenta da uzmemo ovaj ugalj i da napravim blokove od ovog uglja i to ti je to. Međutim, ima jedan mali problem, a problem je taj što bukvalno ovo nikad, brate moj, ovo nikad, znači ne znam Roki, znači pogledajte koliko meni treba. Ja još uvijek nemam dovoljno ni za jedan blok. Halo, halo Roki, ajde molim te, znači još jedan ugalj, imam jedan blok, halo, tek jedan blok, pa brate moj, zašto mi nisu ostale ove stvari od malo prije, pa nije u redu, što nije, pa jel tako ljudi moji, pa tako je, znači ne mogu da vam objasnim koliko sam sretan što ponovo igram Minecraft, čovječe, da, Minecraft je ponovo se vratio na kanal, lagano, idemo, šta mogao sad da napravim, ne mogao ništa, ili možda, znate šta ću ja da uradim, znači obratite pažnju, možda i nije pametan potez, a neć, mislio sam da napravim i možda kao kameni pikeks i da sebi ubrzam ovaj proces, ali nisam siguran da li će ovo biti blokova dovoljno da ja uopšte dođem, znači do druge strane. Biće ovo jako, jako zeznuto i ja bi ovo nazvao kao faktički nekim modernim zatvorom i ne vjerujem iskreno da ćemo u današnjem videu uspjeti sve da pređemo levele, ali bože moj, mislim, šta je tu je. De malo da uzmem i ove zemlje, pa Roki, pa nisu oni džaba u zemlju postavili, prijatelju moj, znači definitivno je ovo stvar koja će mi dosta da olakša, razumiješ, evo ga još jedan blok zemlje. Pa imamo mi ovdje sasvim dovoljno ovih stvari. Ja sad nisam siguran da li je uvijek, znači, udaljenost ista, mislim, razumijete, da li mi uvijek treba isti broj blokova kao i na prvom levelu, ali ne znam šta je tu je, vidjet ćemo, znači samo lagano, ja se ovdje moram da pazim da slučajno ne padnim, jer ukoliko padnim dole i failujem, braćo moja, znači ende, moram sve ponovo, a iskreno da vam budem, ne da mi se da ovo ponovo kopam, tako da, ajmo lagano, evo ga ovdje vidimo još jedan blok zemlje. Jao, ljudi, pa samo dva bloka uglja sam dobio, a kopao sam 3 dana. Jao, i gledajte vi šta se meni desi. Pa ne, ovo, brate moj, ne ide. Znači, ovo ne ide, nikako ne ide, ali nema veze. Ajmo lagano sa ovim ovdje blokovima. Znači, gradimo se, šuti, nikom ništa ne govori i to laganini. Jao, pa ja nisam ni blizu. Znate šta ću da uradim? Pošto imam ovamo ovog kamena, razumiješ? Znači, napravit ću slebove. Logično, 6 slebova, brate
brate moj, znaš šta ti je to? Znaš šta ti je to, prijatelju? I možda sam trebao od onog drveta da napravim slebo, mislim, napravio sam. Ne, nisam napravio. Znači, ovo sam uzeo odande, okej, nije ni bitno. Znači, i jao ljudi, tako blizu, a tako daleko da barem mogu da skočim, ja bi skočio. Ma gdje mi ruka, čovječe, nestaje? Znači, ne znam zašto mi ruka nestaje, ali nema veze. Evo ga ovdje još dva bloka zemlje, super. Da li još negdje možda ima ovaj zemlji? Kad bi bilo, to bi bilo, znači odlično, čuj, kad bi bilo, to bi bilo, pa logično da bilo, kad bi bilo, ali to je to, ja mislim da je ovo dovoljno, ili možda ipak nije, znači ajde da uzmemo barem još jedan blok uglja, znači da napravim sebi još jedan blok uglja i to će da bude fenomenalno, da, da, halo, jeste lajkovali video, niste, šta čekate, lajkujte video, brate moj, ja još uvijek, ajde molim te, znači još jedan ovaj blok da iskopam, to je ga još jedan blok zemlje, super, i ja mislim da će ovo sasvim dovoljno da meni bude da idemo na sljedeći level i živo me interesuje kako izgleda novi level. Da, tako je, znači i ja ne mogu da postavim. Halo, dobro je, zemlju barem mogu. Ajde da probamo sad ovu, hoće, to je to, ljudi, tašto sam ovdje napravio da pređem nekako na drugu stranu i evo nas na levelu broj 3, halo, već smo na levelu broj 3, međutim, kao što vidite, znači, bio sam dosta brži na prvom levelu, a ovdje sam dosta sporiji, ajmo odmah da uzmem ovo drvo, znači, čekaj, prvo da ja vidim na što ovo izgleda, da li ima tu neki, možda čest, evo ga ima ovo, a u Rocky vidi bon mila šta je, možda će mi ovo na neki način pomoć da dođem do druge strane što prije, samo ne znam kako, ali nema veze, znači uzimamo ovo drvo, logično napravit ću, da možda napravim sebi pikex, ili da napravim od ovog drveta, znači slebove i da priđem na drugu stranu, a šta vi mislite? Napravio sam ovdje sebi crafting table i idemo, znači, da napravimo jedan pikex, ipak sam odlučio da sebi napravim jedan pikex, pošto vidim ovdje ispod sebe jako dosta kamena, jel tako, normalno da jest, ali opet, jao, nije ovo kamen, halo! Halo, nije ovo kamen, ljudi, braćo moja, jel moguće ovo? I vidite, ne mogu da kopam, znači kad ovdje stojim na ovom bloku, ne mogu da kopam, ne dozvoljava mi, i ja sam mislio da ovdje fail ovo, znači, ende, da li ima možda ovdje neki sapling, ajde, molim te, halo, daj mi samo jedan sapling, nije moguće, čovječe, halo, jel ti mene sprdaš da ovo nije stone? Mislim, je stone, ali nije to onaj stone koji meni treba, razumiješ? Ne, veze, uzimamo ovo, ne to, šone konju, ne to, joj, ljudi moji, skonto sam šta treba. Znači, skonto sam 100% šta treba, obratite pažnju, uzimamo sad ovo, lagano ovako postavljamo, uzimamo ovaj bone meal i samo ovaj rad. Znači, zašto? Pa logično, kako bi mogao da napravimo ni bale, znači, bale da napravimo i roki, tako ćemo prijeći na drugu stranu. Ajmo ponovo, hop, bravo. Znači imamo saplinga u neograničenim količinama, još kad bi imali ovog bone meala, to bi bila malo je reći fenomenalna stvarčica, ali bože moj, tako nam je, kako nam je, postat ću uzeti ovu zemlju odavde i kraj priče, samo moram da spazim da mi ova voda ne odnese slučajno ovo sve, okej, ajmo da napravimo ovako, da vidimo. Hop, dva smo za sad dobili i polako ću ja krenim da se tamo gradim. Znači, polako, ali sigurno. Joj, kud nisam uzeo, da li ima možda tu irona negdje? Kad bilo irona, ljudi, da napravim, kako se zove, sebi kopu vodi, jer u slučaju da krenim pada, da se mogu ovaj vrat, razumijete me. Evo, zeznuo sam ovdje, sve sam zeznuo, braćo moja, ali nema veze, samo polako, samo opušteno i oslobođeno. Ovdje ću od ovih blokova da napravim, znači, slebove, to je to, superiška, ovo ponovo uzimamo i moram sad ovaj put da se potrudim da slučajno ne uništim koji još blok, jer ću u suprotnom, znači, morat restartovat ovo sve, zamisli sve, čovječe, iz početka, pa to ne bilo dobro nikako, ajmo ponovo, laganini, to je to, superiška, koliko imamo sad, znači, nemam još uvijek dovoljno ni za dva bloka, ali evo sad ću imat posto ovog sigurno, a možda i neću, da ljudi, možda ipak ja neću imat dovoljno ovih zezanci da vidimo, hop, čekaj, ovo je ovo bure, razumiješ, znači ne tu, evo ga imamo dovoljno, super, znači još dva ovdje bloka postavimo, to je to, onda imamo malo zemlje, ajmo malo i sa zemljom da se gradimo, onda imamo malo slebova, brate moj, ljudi, ovo će da bude nemoguće, a? I jao, pa nisam ni na pola puta, što je najgori od svega, pa šta sad da radim, evo ga ovdje još zemlje, ajde, molim te, da me ovo može biti blokova dovoljno, ajmo,
tu, to je to, to je to, to je to, znači to je to, sad smo otprilike na polovini, međutim kako ću ja ovo ostalo da priđem, uzit ću ovaj crafting table, znači za svaki slučaj, uzmamo crafting table, uzimamo i ovu bure, što da ne, pa da, sve će ovo meni da pomogne na neki način, Roki, znači sve će ovo meni da pomogne, ajde molim te da ovo sazrije, znači barem još dva bloka kad bi uspio napraviti, to bilo fenomenalno, fenomenalno, onda ovo postavljamo tu. Jao ljudi, tako blizu, a tako daleko. Jao, braćo, imam ogromni problema. Znači, ogromni problema, evo, dobio sam seplinge, međutim, nemam sad onog bone meala, razumiješ? Znači, trebao sam se onom taktikom da poslužim, a ne sav bone meal da potrošim na ovo ovdje čudo, na ovu pšenicu. Pa, Roki, ovo samo meni može da se desi. Boga, pitaj kad će ovo da drvo izraste, znači, bratine moje, znači, ko zna, jedan ode mi jedan blok zemlje dole, ma nema od mene ništa, ja sam ovdje i evo ga jedan slab, ajde molim te da mi ti pomogneš kako god, halo, ne, pa ovo nije moguće, ovo nisu istine, pa Roki, zašto ovo men da se desi, molim vas, nek mi neko objasni, znači gotovo, nemam ja više ovdje blokova, znači gotovo, ljudi moji, ja ću morat izgleda da ovo restartujem, zašto, zato što ovo definitivno neće danas da izraste, a skonto sam dosta brži način kako da ovo uradimo ponovo, znači obratite pažnju, sad idemo po lako i kulturici, ono što bi se reklo, znači ponovo uzimamo ovo drvo, ponovo pravimo crafting table i sve ostale zezancije. Ovaj put definitivno neću da rušim ove blokove sa strane kako bi ponovo ne bi voda otišla, razumiješ, pored ostrva i to bi izazvalo veliki, veliki Roki problem, znači ajmo lagano, ajmo daj mi samo jedan sapling, gledaj sad kad ne dobijem ni jedan sapling, pa tačno bi izašao iz igrice, ali mora, barem jedan, halo, molim te, halo, i samo jedan, vidi, skoro sam čitao drvo uništio i nisam dobio saplinga. Nemoguće, ovo je laž, znači 100% je laž, bratine, vjerujte mi kad vam ja kažem, možda sam trebao da napravim mač, a? Šta vi mislite? Halo, sapling, halo, ne ovo da radi igrica, molim te, restartovao sam po ko zna koji put, bratine moje, znači po ko zna koji put sam ja restartovao jer mi nešto ne ide, znači iz nekog razloga mi ne ide, što više ja žurim, logično, znači to je sve gore, uglavnom, znači ovaj put sam se odlučio na najjednostavniju taktiku, a to je ovu, znači ništa odavde ne uništavam, znači drvo malo prije nije htjelo da izraste kad sam bone mealovao, tako da evo šta ja radim, znači lagano, ovo ćemo da uništimo, to je to, super Roki, znači ne može biti bolje, imam li za dva bloka, imam, dobro, ajmo opet da redamo ove ovdje sidove, razumiješ, kako bi ponovo dobili pšenicu i moram pažljivo, znači, ovaj put da trošim ovaj bone meal, razumiješ, da se slučajno ne bi nešto zeznulo, ajmo, brate moj, ja imam osjećaj da svaki put sve više i više treba ovog bone meala, znači lagano koliko imamo, sad imamo za tri bloka, ja mislim i moram crafting table jedan da napravim, znači neću da pravim nikakve alate sad, jer ovo će da bude uknap, znači uknap će da bude sa svim, pravimo ovdje odmah, znači ove slebove, ostaju mi dva ova drveta, super, onda pravimo ovo, to je to, i ajmo polako krenut, znači kao ovamo, odlično, lagano, znači jedan po jedan blok, što se ono kaže, ljudi moji, nema zezanja, znači to je to, sa ovim ja već dolazim do pola i onda imam opet problem taj što ću morat da razmišljam kako drugu polovicu da pređem, ali nema veze, prijećemo, znači prijećemo 100%, evo me, više od pola sam prešao, imam ovdje još jedno ovo čudo, znači postavljamo, ajmo lagano, može ovo da bude blokova, vjerujte mi ljudi moji, to je to, brate, kako ovo izgleda prejedno, jednostavno, a zapravo nije, razumiješ, jer ti kad žuriš, logično, znači samo sebi otežavaš, tako da poenta ove priče jeste, ljudi moji, da ne žurite nigdje. Ajde da vidimo da li će ovo da bude dovoljno blokova, možda, ali možda, ako sam ja zapeo na ovom trećem levelu ovoliko, pa šta će da bude kasnije, to je to, ljudi moji, uspješno sam završio i ovaj level i evo nas na četvrtom. Au, prijatelju, ovo mi se ne sviđa uopšte, znači pogledajte vi četvrtog levela na šta on liči, pa Roki nismo ni drvo dobili, znači ništa nismo dobili, ponovo imamo ovdje bone meal, šta je ovo, Shone left the game, a ja ušao u igru, mislim, nisam ni izašao da bi ušao, razumijete me, ne znam, nešto se izgleda igrica pokvarila, uglavnom, braćo, to je to što tiče ovog videa, mi ćemo ovdje sad da stanimo, ako želite drugi dio, pišite dole u komentarima, i to je to, veliki pozdrav, Shone, da vidimo se, čujemo uskoro, boj.